Dragi roditelji, Lazarevčana, ja sam kao direktor ove ustanove izgrebana, jer neko hoće da uđe preko mene. Mi smo kao glumci, kao akteri, kao ansambl napadnuti. Skoro svako večer, zbog toga što neko ne shvata da ne može dete od 2 godine da dovede na predstavu koja je preporučena za decu od 7, 8, 9 godina itd. Video snimak direktorke Plus teatra u Lazarevcu koja se obratila roditeljima i ukazala im na njihovo neprimereno ponašanje za vreme pozorišnog festivala, brzinom svetlosti odjeknuo je u javnosti, a njene reči svi su zapamtili. Slažem se sa njenim mišljenjem. Hvala Bogu da je to neko uradio. Potpuno se slažem sa njenim mišljenjem. Svaka reč je na mesto. Kao prvo, mislim, šta će mala deca, 2 godine, 3 godine u pozorištu, kokice, mislim i sve ostalo što je rekla, upravo je. Vi palite tablete i za vreme predstave im puštate crtane filmove. Dragi roditelji, vi male bebe dovodite u kolicima i kad ne možete ovde da uđete sa kolicima, jer to nije stadion, izvinite, nije parkić, vi se svađate sa nama. Ono sve što se onako izlilo iz mene, ako mogu tako da kažem, prosto izlilo se nešto što svi mi znamo, niko neće da kaže, svi se povlačimo, nećemo jedni drugima da skrenemo pažnju na neka fina ponašanja, da neke stvari nisu u redu, to nije problem ovog grada, to je problem svih nas. Glas iz Lazarevca daleko se čuo. Skrenula je pažnju Ivana ne samo roditeljima, već celoj Srbiji i regionu. U redu je da bude i neki loš komentar, u redu je i da je to nekome potpuno zasmetalo. Sve je potpuno u redu, ali taj red, isti taj red mora da se poštuje kada ulazite u objekat koji je hram kulture, kada ulazite u školu, kada ulazite u crkvu, kada dolazite kod lekara, kada dolazite u neki javni prostor koji nije vaša privatna kuća. Dakle, ti prostori koji nisu naša privatna kuća, oni su obavezujući. Rad, red i disciplina su, čini se, odavno zaboravljeni, a videosnimak iz pozorišta samo je ukazao na suštinski problem društva. Toga su svesni i Lazarevčani i ne beže od odgovora na vrlo jednostavno, ali može se reći i bolno pitanje. Gde nam je nestao bonton? Bonton nam je nestao na TikToku, YouTubeu sa youtuberima i na televiziji. Verovatno u noćnom provodu i preko dana spavanju. Mislim da je za to zadužen televizor najviše. Gde nam je nestao bonton? Negde se izgubio. Ima li mu traga? Retko. Pojavi se na nekim mjestima, ali to je slabo. Vi imate roditelje koji gledaju predstavu i svoj bogodišnje dete puste da se upko trlja iz stepenice, dežurni glumac ga spasava, okreće se da vidi čije dete, niko se ne javlja da mu se dete otkotrljalo. Dragi roditelji, roditelji, roditelji i samo roditelji, znači obezbedite vaše ulazice na vreme, nemojte se ponašati kao da ulazite na stadion, kokice ostavite kod portira, sačekat će vas dole, isključite vaše mobilne telefone i ne remetite izvođača. Hvala vam. Sve ovo što se dogodilo neka bude neka priprema za naredni 10. jubilarni ringišpil. Da prosto svi pogledamo u sebe i svi ispravimo svoje greške. Anita Ikanović, Televizija Nova.